godina, ja mislim, po prvi put izašla ovde, ja sam zaista izašla iz doma omladine, otišla na fakultet i to je bio kraj negde mog dela života, bar u tom pravcu, ali sada gledam predstavu i smijem se, znači ja sam, sin mi rekao, tu živa bo jedna, stvar, ja sam postala nastavnik, mislim, otišla sam u školu. Čačko doba, da li je Čapko nekad uticao, verovatno jeste, mislim ja i dan danas imam sličnih scena kakve je Čapko imao s ovim našim izmišljenim odeljenjem i zaista tri najbolji učenike iz ovog odeljenja su danas radnice škole, samo da vam kažem ja, da se to odmah znalo. Hvala. Videli ste deo predstave, ja nisam bio u toj predstavi, da im pojedem u Vojci. U Vojci sam bio, ali Čapka znam iz malo kasnijeg perioda, iz teatra za, šta je vam, znam, ja sam bio tu od 79. 80. kad smo do kulturnog centra i posle smo radili, imali smo bend i ovaj, ja, Marinko i Miki, i okej, mislim, tu smo. Ja ću naravno da se zahvalim Čapku za ovo veče. Moram da ponovim ono što je rekao Jova, ja mislim da je to možda najjači utisak od prvog dana kad sam upoznala Čapka, to je jedna neverovatna energija i volja. I mi smo se svi menjali i pomalo možda i gubili tu energiju, ali on to nikada nije i ovo veče je dokaz, tako da svaka čast. Moram da dodam nešto, pošto Sergej nije stigao kako god šta se desilo. Nekođe će da dođe posle da, predstavlja. Ima jedna vrlo zanimljiva situacija kada smo bili u hotelu Orlando u Dubrovniku posle odigranih predstava novogodišnjih. I onda je bila situacija da ja i Čapko idemo po vino u Dubrovnik i vraćamo se i bude večera u hotelu i onda Čapko kaže, ej, ajde da pozovem Sergeja da dođe na večeru, pošto ga on čuva u sobi, jel? Malo dete, jel? Početak adolescencije i on zove njega sa recepcije i kaže, halo Sergej, dođi dole da večeraš. A on kaže, halo. A Čapko mu kaže, halo, Čapko je ovde, dođi da večeraš. On kaže, halo, tata. A on kaže, nije tata, Čapko je. On kaže, halo, mama. Nije tata, nije mama. Dođi, Sergej, da večeraš. I onda tako to je bilo. A ja mu mašem, kažem, nema veze, popet ćemo se gore u sobu, pa ćemo ga dovući. Tako da je to bilo jako zanimljivo. Radoje Savić, izvolite. Molim aplauz. Pa evo, mi smo se prisjećali u hodniku ovde, zapravo u holu. 83. je taj dramski studij imao prvu premijeru, pa 85. malo pre sam rekla, naravno i 84. je bilo predstava. Đačko doba, 25 repriza, ali 73, Gulliver i tako dalje, i tako dalje. Pa evo, ja nemam potrebe da pričam. Izvolite. Pa malo pre je ovo rekao da je uzbuđena. Mogu vam joj reći da nisam odavno, iako sam ovde 30 punih godina. Pre svega, za malo, teda da kažem, prevashodno. Hvala Čapku na ovoj sjajnoj ideji. U nas Srba je sećanje kratko, pa je mnogo lepo da se podsjetimo tih nekih lepih, divnih trenutaka iz doba mladosti. Nekako smo svi tada bili mlađi za 30 makar godina. Čapku mi je zvao pre nedelju dana i pitao da li ću da dođem. Naravno da da, kaže da ispričaš neku anegdotu iz tog vremena.
Ja mu ništa nisam rekao, rekao sam samo da ću da dođem. I došao sam. A što se tiče anegdote, stvarno ih ne znam, zato što sam ja u to vreme, za razliku od njih, moram da brinem o materijalnom statusu, o ugledu kuće, o organizaciji, o svemu onom što je ispred bilo, a u tom, kako ovi kažu, dek, ono ostalo, oni su pravili te stvari. Jedino se sećam, ne, jedino toga, ali što se tiče anegdota, sećam se, mada to nije anegdota, nego sećam se toga da je Sergej stalno nešto čikao Čapka, non stop, i na probama, i na predstavama, i posle toga. I ja sam morao u Dubrovniku da ga zaštitim i da ga branim. I onda su svi negde obilazili neke znamenitosti, ja sam morao njega da čuvam i da ga vodim tamo na neka druga mesta. Međutim, pošto je ovo veče nekih lepih i dragih uspomena i sećanja, evo samo onda ipak je red da kažem nekoliko stvari. Taj maleni dom od nekih desetak, 12, 13 zaposlenih je imao u to vreme velike ambicije. Mi smo usvojili jednu programsku ideju, tako reći programsku ideju, da ništa nije dovoljno dobro ukoliko nije najbolje. I onda smo u nekih desetak škola, sekcije i studija, umetničkih radionica, okupili, pa Boga mi jedne godine, preko 1000 mladih talenata. Saglasno ideji od koje smo počeli programske, mi smo doveli najboljeg učitelja glume, tada Batu Miladinovića, doveli smo skoro najbolje lutkare u to vreme, Mimu i Baneta Jankovića, tako da se te godine dogodile obe ove predstave. I ovo mi večeras takođe, mada ne vidim do kraja salu, liči na premijeru, a mi smo, Boga mi, živeli cela kuća za premijere. Nismo imali crveni tepih, ali smo morali da obučemo najlepše odelo kad je premijera, da dođemo na predstavu. I ta energija koju smo sobom nosili, se prenela i na naše saradnike i na sve mlade koji su radili i onda su se dovodile sjajne predstave koje su igrale širom Jugoslavije. Skoro je nemoguće da jedna amaterska predstava igra 73 puta. Đačko doba su svuda tražili, mislim 50 puta i tako dalje. I onda su se eto skockale sve te stvari, dobri učitelji, dobra atmosfera. I onda su mnogi od njih svoje snove ka zvezdama baš prekoračili preko ovih daseka koje živo znače. I danas evo ne može da se pojavi nijedan domaći film ili neka serija koja se snima, da nema naših glumaca, i sad da ih ne nabrajam zato što su svi vredni pažnje. Ali eto, recimo, ćetka Sergeja Marka, a tu je ćetka. Naravno i gluma sa naših pozorišta i mnogih drugih koji su širom Srbije po pozorištima, čak ih ima i po inostranstvu. Eto, da vam ne oduzimam mnogo više vremena, drago mi je, jedino što bih volio da ne bude ovo zadnji put, da ne prođe 30 godina, a da se malo češće vidimo, da se setimo svih tih. Vi ste bili mladi, ja sam bio isto mlad, samo malo. Malo mlad. Malo mlad. Lepo izgledate da onim fotografijama. Tako je. Hvala ću. Hvala vama. Naravno, ja sam pronašla 26.2.1978. Kondrad, Miki Stamenković, tu je Čapka igrao poštara pored Milije Vukovića, pored Ljiljane Đoković, pored Radete Brke i tako dalje. Tu je bilo nekih 7 reprisa. To je ono što sam našla što se tiče dramskog studija. Ajmo sad malo na teatar za... Ja sam očekivala Milovana. Da li je Milovan stigao? Nije. Ali Novicu Poličića zovem i zovem Vojna Četkovića da nam se pridruže, jer ćemo sad povezati te priče.
Izvolite, gospode, imamo dve stolice. Saradnja. Novice, izvoli, Milova nije tu, a naravno Vojni je vezan i za dramski studio, nekoliko predstava i za teatar, ali za neku skorošu prošlost. To ćemo malo kasnije da vidimo, pa da ne bi jedno 3-4 puta izlazio, mi smo se tu spojili u jednu. Ja sam Čapka upoznao pre ovaj teatar. Redu, redu, znam, pa znam, nego prosto naslonili smo ovaj, tako smo vas podelili. Izvolite, ko će prvi? Kaže pa rečenice. Novice, izvoli. Dobroveče svima i treba da se zahvalim Čapu što nas je okupio. To je jedan od njegovih velikih darova koji inače smatram da ima, to je da okuplja dobre i pozitivne ljude u sebe i da s njima pravi ovakve interesantne večeri. Sa Čapkom sam se upoznao, ja mislim da je to bilo 86. godina. Imali smo probu predstave Mara Sad. Ali je proba kasnila jer je voz kasnio. Pre neki dan je voz došao. Onda smo čekali da stigne voz kako bi krenula proba. Proba se završila, opet je voz kasnio. Sada zato što je Čapko kasnio na isti voz, pa su onda ovog puta zaustavili voz, da je Čapko se vratio svom domu. To je jedna slika njegove posvećenosti tome što je radio i to je ono što ga čini velikim profesionalcem u svem onome što je kasnije u svom životu radio. Sećam se jednog, treba je Čapko rekao da se sećam koja je to anegdota, jedna pečatljiva scena, je bila interesantna, gostovali smo u Narodnom kazalištu, ja mislim to u Varaždinu, jedan član ekipe, koji je pošao s nama, bio je vozač tog autobusa. Posle, mogu slobno reći, uspešno izvedene predstave, mada smo bili svi malo skeptični kako ćemo biti primljeni u jednom takvom gradu sa velikom pozorišnom tradicijom. Vozač je uletao u garderobu, izljubio Čapka i rekao mu je smrtonosno sam zadovoljen. To je bilo, ja mislim, 86-7. godine, znači to već traje gotovo 30. godina. Čapko, moj, hvala ti na svemu, hvala ti na svom vremenu koje si, tada smo mi bili mlađi i na strpljenju koje si imao za nas. Nadam se da te u kasnijem našem radu nismo iznevjeli. Ubrao kao nikad. Moram da kažem da je... Ne moram, ja sam navikao bez mikrofona. Moram da kažem da je Novica nastavio tradiciju, odnosno nastavio ime teatra za... On je svojoj firmi u Beogradu dao teatar za, prema tome ja mu se srdačno zahvaljujem na tome, tako da je teatar za živo još dugo, dugo godina, iako nije bilo glumac u njemu. Teatar za i danas živi, ja sam to smatrao kao način razmišljanja i ja sam u svojoj profesionalnoj karijeri najzahvalniji ljudima iz Teatra za, od njih sam puno učio, od njih i dan danas puno učim i oni mi daju veliku snagu da nastavim dalje da radim i da se bavim čime se bavim. Znači, Teatar za je kasnije počeo da radi dečju produkciju, dečje pozorište Čara, pa da se bavi izdavaštvom. Danas imamo dve, da kažem, paralelne delatnosti, dečje pozorište Čara, pa i izdavaštvo udžbenika i neke druge literature. Tako da, Teatar za je živio... Znači, pozorište u Beogradu, pozorište Čara, pa je Novica. Šta da počnem, kako sam upoznao Čapka ili... Ja sam bio u dečjem horu Doma omladine i onda su me zvali na audiciju Mima i Bane Janković za
Duška Radovića tekst Kapetan John Pippenfolk zvani Zvon. I tu sam upoznao Čapka. Čapko je igrao Johna Pippenfolksa, ja sam igrao Sekiru, mislim da je Marko Živić igrao neku kornjaču ili tako nešto. Eto, posle smo se naravno viđali u Teatru ZA i to što je Novica rekao, taj Teatar ZA i je obeležio ne moju karijeru, nego prosto je nekako dao taj miris pozorišta koji sam retko kad kasnije kao profesionalac osetio to i da sam toliko kreativan i toliko mlad i toliko voljen i toliko uzbuđen kad idem na probu ili